Добър дан, драги мои! Пъджести ви имени, нисмо се удавно видели. Ма ваша мелча била Бога ми на куду го заузита. Имала съм превише обавеза, нисам имала къде да вам се явим. Али ево една моя животна прича. Тамо неѓе 1990 одим ја радити у Бенковац, туле у Хрватску. И запуслим се у ја еден кафич Париз. Што ушла ја? Никад ја то нисам радила тај конобарски посол. Гледам како ни конобарце раде, учим ја брзо, нема ту проблема. Каже мене газда, добро је, каже Селма, од сутра ти починиш рад свој смену. Велим ја, добро газда, нема проблема. И тако ја ујутру поранила, јел, дошла, отворила кафејич. Средила се мачка, фризура, миница, све то ту. И тако, муштерије долази, онај хоће траварицу, онај црну кафу, онај белу, онај хоће турску, онај хоће ракију, онај хоће пиво. Сак ништо тражим, мили мој. И тако ја њима свима служила, све то мен добро дошло, ишло од руки. Каде то ти једна муштерија? Каже он мени, дај ми макијату. Велим ја, изволте шта сте тили? Каже макијату. Укринем се ја на онај шанг, па гледам на оне боце, че пише макијату. Ни на једну боцу не пише. Кажем ја мом газди, брзо одим до њега и кажем, газда, дошу муштерија, тражи макијату, а макијата нестало. Каже он мини, шта ти болан Селма би, како да нестане макијата? Ја кажем, бога ми шефе, ниќе га нема. Каже Селма, како буна нема, ја сам ти јутро здонио, каже, 2 пакета млека, и донио сам ти 4-5 кила кафе, како нема макијата? Ја опистала, па ми ништо није јасно. Ја ти велим њему, па газда, хај ти онда мени лепо реци, шта је тај макијату? Гледа мене, газда, гледа, почео се смијат. Каже Селма, па зар ти не знаш шта је макијату? Ја велим, немам појма, ја гледам горе на боцу, пише водка, пише конјак, пише ракија, лоза, траварица, шљива, свега има, макијата, бога ми нема. Кад он мени јадна вели, ма макијато ти је, каже мала, експрес кафица са мало млека. Ето, видиш, нисам ни то знала, код нас у Босни никад није пио тај макијато. Хајт, моји мили, љуби вас, ваша мила.